će biti vruće. Bože, mislim da sam gotova. Wow. U pomoć! Mandy, tiše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Izgleda da je sve u redu. Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. Až tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da, eto. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći! Stani, smiri se i počni da ideš. Hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde i ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! Ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kako olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da. Blago meni to. Hajde, počni, Nikol. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Hej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. To je bilo maksimalno neprijatno. Hajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram. I... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da,
To će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho! Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovdje. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super! Ćao, devojke! A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti crijevo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neke. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovdje, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da, hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Što? Sav taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups. Jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i eto. A vreme je da
probam šta je spalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O ne, ne! Šta je ovo? A to je čokolada! Wow, sviđa mi se! Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem i gledajte balon. Super. Pogledajte šta još ima. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Hej, Mandy, skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super, ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super. Što? Gde je moja hrana? Ej, daj odmah. O ne, sve si pojela. Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti. Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Da, zdravo. Slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? Pa vidi šta radiš. Upse, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde. Marš. Kako lepo miriše. Da vidimo šta je tamo. O, to je pizza. To. Uzimajte kartice. Ja nemam ništa, kakva šteta. A ja ću da jedem pizzu, to. A ja ću da ližem. Cool. Hajde da se zamenimo. A za pare? Dobro, pristajem. Daj mi. O, izgleda da ne smemo da radimo tako. Da. Vrati pare. Ups, nestale su, izvini. Dobro, dok se vi svađate, ja ću liznuti picu. Jedva čekam. Kako ukusno. Da, njam, njam, njam. Čekajte,
Male kobasice? O, a našla sam jednu. Mike, sad je tvoj red. Izvoli. Znaš, nisam gladan. Wednesday, hoćeš? Više neću. Jao, kako odvratno. Neću da jedem to, fuj, fuj, fuj. Odvratno. O, Wednesday, evo tvojih para. Našao sam. Ojoj, šta je ovo? Nit, hoćeš? Da, vrlo rado. Daj mi to. Ukusno. Da, vidimo. O ne, to je bodljikavi kaktus. O ne, ne želim da ga ližem. To. A ja? O ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni. Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. O, mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to. Jadna ona, kako to radi? Ha, poverovali su. Ko je sljedeći? Ona izgleda da sam ja na redu. O, a znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! O ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. A, kako boli. Uj, ti više nisi moj crush. Odvratno. Ups, ispala ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. O ne, on je odvratan, fuj. Izvinjavam se. A šta to tako smrdi? To nije od mene. Da vidimo. O ne, to je smrdljiva sirova riba. Fuj. Nemam sreće. Neću da jedem, nema šanse. Ja ne radim ništa. Odmaram. Dakle, moram polizati ribu, jel da? Ma to nije ništa. Gotovo. Rekao sam da neću to da jedem. To nije u redu, moraš. Što si takva? Ups, ispustio sam. I jedi to. Dobro, dobro, nemojte da se derete. O ne, sad je još i prljava i u nečijoj kosi. Fuj. Sad ću povratiti. Uopšte ne želim da je grizem. Povraća mi se. Fuj. Uradio sam to. Dajte meni kantu. Wednesday, hajde sa nama, otvaramo. Wow, dobili smo slatku krofnu. Cool. A sad ću da promešam kartice. Izvolite. Ja jedem. Ja nemam ništa tužno. Da, ja ću da ližam krofnu. Dođi kod mene, moja mala. O, ideja. Kako vam se sviđa moja nova šminka, jeli? To je preukusno. O, sad ću sve da poližam. Predobro. Pravi užitak. Cool. Hej ti, lakše malo. Dobro, izvoli. O ne, ova krov ne sva u pljuvački anid. Treba da je obrišem. Odvratno. Baš ti hvala. Izvini, nisam htjela. Znate, ova krofna nije loša. Hoćeš, Mike? O, baš ti hvala. Sad ću umotati i staviti u svoj kontejner. Poješ ću kasnije kad budem gladan. Dakle, evo mog kontejnera. Baš je sladak, jel da? Mama mi ga je poklonila. Eto, možemo nastaviti. Ajoj, on nije normalan. Šta je tamo, šta je tamo? Wow, kako lepa lizalica. Skloni ruke, prvo kartice. Ja ću da ližem, odlično. Ja ću da grizem, cool. Ja nemam ništa, šteta.
Ja počinjem. Kako je teška. Ne mogu da je podignem. Ne mogu. Dobro, možda će magija pomoći. Ne, ni to ne pomaže. Kako smiješno! Kako sam mogla da zaboravim na moj napitak supermoći? Da, sada mogu sve. Osjećam nalet snage. Sad sam mnogo jaka. Pogledajte mi mišiće. Mamice, plašim se. Tako i treba. O, da. Lizalica je prelepa. Hej, stani! Ostavi meni! Da, baš ukusno. Zadovoljan sam. Cool. Da vidimo šta smo dobili. To je kola. Uzmite kartice. Ja nemam ništa. Ja ću da jedem. Ja ću da ližem, super! Dakle, ja sam prva. Daj mi to. Sad ću otvoriti i probati. Zašto kola ne curi? Sve je jasno. To je žele. Gledajte! Neverovatno! To je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Stani, ostavi meni. Hej, dosta! Sad je moj red. Ajoj, zamalo nisam ostao bez hrane. Enid, bila si u pravu. To je zaista ukusno. Da. Enid, ne smetaj mi! Daj meni! Ne, hoću da pojedem do kraja. Eto, nema više. Kakva šteta? Ostalo je još malo na dnu. Šta se desilo? Moj jezik! Zaglavio mi se, šta da radim? Drugari, hoćete mi pomoći? Hajde, Wednesday, vuci! Ups. Sve je u redu? A što me tako gledate? Tvoj jezik, on je... Mamice! Treba ga uviti. Gotovo, tako bolje. Mogu li ja da dignem poklopac? Ne, ja ću. O ne, to je Buba Švaba, zatvaraj brzo, hajde! Ja nemam ništa, šteta. Da ližam Buba Švabu, jeste li poludeli? Samo mi nemojte reći da... Drži se, sve u redu. Hajde, Mike, ti počinješ. O ne, kako je strašna i odvratna. Čak je i držati strašno. Fuj. Ne mogu više. Enid, hajde. Gde je nestala Buba Švaba? O ne, ne pomeraj se, Buba Švaba ti na glavi. Spasite me! Da li je već stišla? Recite mi da je otišla. Ne boj se, mala. Neću im dozvoliti da te pojedu. Hajde, beži odavde. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu. Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau, u mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu. Ribu najviše volim. Šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. Bez njih hamburger neće biti hamburger. Joj, kako miriše. Sam bih rado pojel to. Mjau. Ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone, a pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O da, baš slatko. Dodat ću kisele trake i naravno slatki sirup.
Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine Mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mleveno meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. Mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine Mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije? O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super! Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remek delo. Mjau. Završio sam. O, kakav ukusan jogurt. Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt to je belance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje. Zatim ovu smesu moram sipati na pleh i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba uviti u rolnu. Divno.
a ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. Ko je divno. Šta? A, gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? A ne viči, mjau. A to uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. O, konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? O, šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat ću to. A, pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Zdravo, Fibi. O, da li šef mačak kuva sa nama? Ćao svima, spremite tortu za mene. O, to nije teško. A mačak je spreman. Potreban mi je obični keks. Treba ga izvaditi iz pakovanja i izmrviti uz pomoć kuvarskog čekića. A da, tako je, spremno. A sada moram skupiti sve te mrvice. Prebacit ću ih u okrugli metalni kalup. A sada punjenje. Potreban mi je želatin. Stavljam ga u ključalu vodu. Da, sad ću obojiti naš budući žele u plavu boju. Odlično mi ide. Kada smesa bude gotova, preostaje samo preliti sve u metalni okrugli kalup. A sad mi treba riba. A ne, sa ovim ću moći uhvatiti samo mačku. Sad ću to ispraviti. Umjesto perje ću staviti gumenog crva. Hajde, hvataj se ribo, mjau. O, osjećam da vuče. Da, odlično. Stavljam je u naš žele da plovi u njemu. O, kako smešan repić. Kada se sve stvrdne, tada mogu skloniti kalup. O, moja torta je nevjerovatna. I ja sam već sastavila tortu, samo je treba ukrasiti. Uzet ću providen okrugli kalup i staviti ga u centar torte. Sad će mi trebati čokolade različitih boja. Polomit ću svu čokoladu na male komade i staviti ih u kalup. A sad ću dodati malo vatre da se sve rastopi. Ha, gotovo. Sada podižem kalup i sva šarena čokolada će se raširiti po torti. O da, moja torta je postala šarena kao duga. Prelepo, ali to nije sve. Dodat ću još malo marshmallova. Obožavam ga. Sipat ću malo ovdje i ovdje. I na kraju ću ubaciti slatku dugu. Wow, mala Wendy će biti oduševljena. Kako je prelepova Nutella. Obožavam je. Definitivno ću ukrasiti tortu sa njom. Sipat ću što više Nutella na tortu. Wow, kako lepo curi. A sad ću staviti okolo roze Kit Kat čokoladice. Sestra Wendy obožava ovu čokoladu. Cool. O, šta je ovo? Ko je zagrizao krofnu? Šef mačak, da li ste to vi uradili? A ne razumem o čemu pričaš. Ja, pa dobro, morat ću da je stavim na tortu. To je bila moja jedina krofna. Prijatno, Wendy. Wow, sve izgleda baš lijepo. Želim da probam ovu tortu sa Kit Katom. Wow, ukus je super. O, tu je čak i krofna. Čekajte, već je neko jeo? Ne, to neću probati. A šta je ovdje? Duga je prelepa. A kakva je torta? Wow, i torta je divna. Ekstra. Dajem like ovoj torti. Oho, šta? Torta sa ribom? Neobično.
Sad ću probati ovu želeribicu. O, oduševljena sam. Ovo je baš dobro. I to je divna. Nisam takvu probala ranije. Rešeno, dajem pobedu ovoj torti. A mjau, ja sam najbolji šef na celom svetu. A sada želim sendvič. Spremite mi najbolji sendvič. Naravno. Dakle da počnem. Šefe, a šta ćete vi da spremate? Treba mi kalup u obliku mačke. A napravit ću od tosta oblik svoje glave. A sad ću uzeti konzerve za mačke. Sendvič sa mačjom hranom vole svi, a zar ne? Dobro je što imam oštre kandže, a brzo mogu otvoriti sve konzerve. To je to, sendvič je spreman, ostalo ga je samo ukrasiti da izgleda još slađe. A za dekoraciju ću koristiti šunku. Od nje ću iseći male trouglove. A sad ću uzeti malo sira. Da, i od sira ću napraviti trouglove. Baš tako. Sada sve sastavljam i dobijam slatku, lepu njušku od mačke. To je to, a mjau. Ja nikako ne mogu da otvorim teglu sladoleda, hajde. Šefe, hoćete li mi pomoći? A naravno. Wow, ovo je bilo cool. Baš vam hvala. Eto vam malo mleka kao zahvalnost. O, mjau, hvala. Vreme je da i ja počnem da spremam sendvič. Treba će mi 2 vafle. To će biti moj tostovi. I ja ću praviti slatki sendvič. A Wendy obožava sve slatko. Stavit ću sladoled, čokoladni sirup i bombone njort. O da, ispalo je jako lepo. A šta je kod Phoebe? Nameravam napraviti najviši sendvič za Wendy. Sloj hleba, zatim sir, paradajz i ukusna šunka. O da, miris je divan. Zatvaram sve salatom. A šta? Gde je moja šunka? Sigurno sam je stavila. Dobro. Ponovo ću staviti šunku, a zatim... Šta? A gde je opet šunka? Ja nisam luda. Stavljam šunku 3. put i pratim gde nestaje. A mjau, obožavam šunku. Šta? Šefe mačak, kako se usuđujete? To je moja šunka. A samo sam probao. Da, 3 puta. Dakle, dovršavam sendvič i to je to. Ubacujem čačkalicu da se sendvič ne raspadne. A Wendy, prijatno. Wow, svaka vam čast. Oho, koliki sendvič. Sad ću ga probati. Baš je lep. Sviđa mi se. A što je ovo? O, preslatko. Sad ću da probam. Šta? Fuj, to je grozno. Osjećam ukus ribe. Šefe, to je odvratno, ja nisam mačka. Ovo nije za mene. Nemoj to više praviti. O, a to je već nešto ukusno. Tu je moj omiljeni sladoled od jagode. Neverovatan je. Ovo je pobjeda 100%. Ne mogu da se zaustavim. To, pobedio sam. Hvala, sestro. To nije fair, a mjau. Napravite mi koktel. Želim jako sladak i najlepši koktel. Pa to je lako. Treba mi mleko. Obožavam ga. Sipam mleko u blender i dodajem višlu za hranljivost. A sada sve mogu izmešati. Zatvaram poklopac i uključujem blender na maksimum. Wow, kako se sve brzo meša. A sad mi treba neka lepa čaša. Biće u obliku šape. Treba dodati malo leda. Lupit ću po kalupu da bi sav led ispao. Mjau, savršeno. Prebacujem moje ledenice šape u koktel. Ovog će sigurno biti dovoljno. Ostalo je samo ukrasiti sve višlom i može se probati. O da. Ja ću napraviti koktel od prirodnog limunovog soka. Iscedit ću sok u šejker. Da, tog će biti dovoljno. A sad mi treba Fanta sa ukusom grožđa i pucketave bombone. Da, sipat ću bombone u šejker, zatim preliti sve Fantom i dobro sve promešati.
Mislim da je spremno. Ostalo sipati sve to u čašu. Ubacujem slamčicu i ukrašavam sve limunom. Quentina, gdje je tvoj koktel? Šta? O ne, zaboravio sam na koktel. O, ideja. Mogu da naručim koktel u Meku. Eto, Grimace shake će biti jako ukusan. Gdje je moja poručbina? Šta je ovo? Vi ste kurir iz Meka. Ne mogu da verujem. Prvi put vidim ovakve kurire. Hvala. Doviđenja. To je bilo strašno. Wendy, možeš probati. Wow, kakvi lepi kokteli. Želim da probam ovaj. Sa viršlom je neobično. Uj, to je odvratno. Užasan je. A šta je ovdje? Baš lepo sija. I ukus je super. Unutra su kucketele bombone. Obožavam ih. Što? To je Grimace shake? A videla sam ga u Meku, ali sve nikako da probam. Baš je super. O ne, nešto nije u redu sa mnom. Phoebe, jesi li vidjela ovo? Pobedila je Phoebe. Ona ima najukusniji koktel. O, da. Hvala, Wendy. Obožavam te. O, zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se one svestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to.
Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remedelo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margot trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margot biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margot, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Ovako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? To? Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme je za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Či! Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila, super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno pretjerala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila? Jao, kako sam... kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margot svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva.
Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom? Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda. Skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. A njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također narendat ću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margot. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jastivi cvetovi. Sreda, a vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples. Jao. Moja kuća će sigurno biti bolja. A dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zaletit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. A ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam.
Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si! To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Oho! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. O, za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. O, moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. A sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Oho, ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moje brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. O da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. O da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Šta? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremile jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidiš šta mi imamo? Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley.